Pomaže Bog, dobrodošli u hram Svetoga Simeona Mirotočivog u Majamiju. Hram koji je završen 2018. Imali smo malo osvećenje u februaru na dan naše slave Svetog Simeona. Naš preosvećeni vladika Irinej je izvršio malo osvećenje kako bismo mogli da koristimo hram za bogosluženja. Naravno, uvek kada je gradnja hrama u pitanju, uvek ima još nešto da se doradi i još mnogo raznih ideja koje bi mogle da se ugrade u hram. Međutim, ovo što imamo sada, to je sasvim dovoljno za jedno uredno bogosluženje, gde narod može da se okuplja, da slavi Boga, da moli za svoje potrebe i tako dalje. Naravno, namjera nam je da još dovršimo nekoliko stvari koje su nam ostale oko gradnje hrama, kako bismo mogli da izvršimo veliko osvećenje, kada ćemo učiniti veliku proslavu i veliki dan taj za osvećenje. Naravno, toga dana će da budu tu svi i zvaničnici gradski, kauntija, ali i svi oni koji su zaslužni i najzaslužniji za gradnju ovoga hrama i uopšte za izgradnju ove naše zajednice, srpske zajednice ovde u Majamiju. Naravno, ostalo nam je, kako rekoh, još nekoliko stvari oko uređenja hrama i naravno napolju treba da uradimo ispred hrama, ispred ulaza u hram, glavnog ulaza, treba da uradimo nastrešnicu i nad južnim vratima takođe, nad južnim stepenicama. I to bi bilo otprilike to što bi nam bilo neophodno i naravno moramo da uradimo stazu oko crkve kako bismo mogli da obavljamo litije kada je vreme za litije jer je i to deo bogosluženja. Želja nam je takođe da uradimo i ispred hrama, da napravimo jedan plato koji će da bude lepo uređen, gde bi, ja sam tako zamislio, a i mnogi naši ljudi iz crkvenog odbora razmišljaju isto u tom pravcu, da ispred hrama napravimo jednu malu oazu gde će narod da posle izlaska iz hrama moći da sedne, neku možda malu fontanu ispred, gde će kada se vrše venčanja, to je zaista jedan svečan moment, kada je venčanje u crkvi, kada mladenci izađu iz crkve, da imaju gde da stanu, da se slikaju, da imaju naši svatovi gde kolo da povedu i tako. Tako da nam je namjera da to zaista uradimo, da tu zaista uradimo jedan divan kutak, ali naravno tu sam zamislio, ja bar, vidjet ćemo da to i ostvarimo ako Bog da jednom prilikom, da tu postavimo i neku ikonu, jedan mali takođe kutak gde će čovjek moći u svojoj osami da stane i da se Bogu pomoli, da porazgovara i sa Gospodom, eto, kada je potpuno osamljen. To je ono kada je sam hram u pitanju. Za slikanje mnogi me često pitaju kada ćemo oslikati, živopisati hram. Naravno, to predstoji i bit će toga, međutim, za oslikavanje hrama uvijek ima vremena. To je nešto zadnje i to je kruna svega. To nije neophodno za bogosluženje i za svakodnevne potrebe crkve, nego se to, kada se sve ostalo završi, onda se kreće u živopisanje hrama i onda to daje pečat svom radu i trudu oko gradnje hrama. Ova crkvena zajednica je još 1978. prošlog veka već je nastala zapravo. Jedna grupa ljudi, vrlo entuzijastičnih ljudi, ljudi koji su želeli da naprave, da stvore neku svoju malu zajednicu. Naravno, u tom periodu nije bilo toliko Srba u ovom kraju. Tu su dolazili mahom ljudi koji su radili na severu, negde Čikagu ili gde god gore na severu, a onda su kupovali neke male kondominijume gde bi preko zime provodili svoje vreme kada je gore hladno. I tako su oni, družeći se, došli do ideje da bi ovde mogli da stvore jednu zajednicu, jednu malu misiju i gde će da se okupljaju, da se Bogu mole. Prosto naša srpska pravoslavna duša traži mesto za molitvu, traži zajednicu, a zajednica to je liturgija zapravo i njima je zaista i tada neophodno bilo, kao što i danas, svima je nama neophodna ta zajednica i sveta liturgija gde ćemo svi skupa da se Bogu molimo i onda su oni došli na ideju da osnuju misiju.
onda su pitali, naravno tražili od tadašnjeg episkopa Kristofora, nadležnog episkopa i za ovaj kraj, tražili su blagoslov i naravno dobili da osnuju misiju. Tada, 78. su osnovali misiju, napravili jedan svoj privremeni odbor, crkveni odbor i tako. Već 79. godine su kupili ovde, ja verujem da će da bude to snimljeno i da se vidi, ovaj deo gde je hram i prema ulici 154. Tu je, prvo je kupljen to zemljište sa jednom manjom kućom. 70 i 80. godina oni su to malo proširili, tako da su tu prepravili tu kuću da bude u crkvenoj upotrebi. Znači, napravili su jedan paraklis ili kapelu gde se Bogu mole sa malim oltarom, ali to je služilo i kao sala, i kao kuhinja, gde se narod posle bogosluženja okupljaju da posede, da se druži, da pojede, malo i da popričaju kako to u svim našim crkvenim zajednicama se i događa. Tu je naravno u jednom delu i sveštenik živio. Promenilo se tu, u tom periodu je bio u samom početku Petar Milošević, pa onda je došao Nikola Sekulović Prota, a onda je došao 80. i neke godine došao je otac Petar Petrović i tako, pa onda otac Stokan Ćirković. Pa kada je on otišao Prota, Aleksandar Radenković je zamenjivao jedan period i onda je otac Svetozar došao i on je bio sve dok se nije predstavio u Gospodu. Ta zajednica je, kako je imanje i sve to okupljanje raslo, tako je i zajednice doseljavanje našeg naroda raslo na ovim prostorima. Tako da oni kada su kupili, bilo je dovoljno i toliko u toj kući što su se okupljali. Međutim, osetila se potreba za proširenjem. I onda su dokupili i ostali deo imanja gde se nalazi sala, onda su dotirali 360 kamiona zemlje i peska kako bi izdigli da bude iznad nivoa puta, kako bi se spasli i to se pokazalo i dan danas se to vidi kad god su velike poplave i kada je velika voda, mi smo suvi jer mi smo dovoljno visoki da ne može da nas poplavi. To je bilo dobra zamisao ondašnjih ljudi koji su to na vreme mislili i spasili nas mnogih problema koje drugi okolo imaju. Kada su završili sa tim dvorištem, onda su 2000. godina rešili da prave salu. I zaista napravljena je velika impozantna sala sa svim propratnim prostorijama koje su neophodne da bi jedna crkvena sala mogla da funkcioniše i ta sala zaista daje dobre rezultate jer okuplja ljude, ljudi dolaze tu da se druže kroz razne ručkove, kroz razne proslave, kroz zabave, ali Bogu hvala, evo sada radimo na tome da tu salu što više ukrasimo kako bismo mogli i da iznajmljujemo našim ljudima da svoje neke veće proslave, venčanja, krštenja ili šta već, da mogu to da rade u našoj sali. Kada su napravili salu, onda su i ta je sala služila duži period i kao crkva, jer su sklonili kućicu prvobitnu, služilo je kao crkva, kao paraklis, ali i kao sala. Onda 2013. su rešili da ipak naprave hram. Jer zapravo u celoj Americi, svuda na zapadu, tako i počinje. Ljudi prvo naprave, kupe imanje, onda naprave salu, pa onda kroz tu salu prave novac, da tako kažemo, stvaraju novac i okupljaju narod koji daruje za gradnju hrama. I to prosto ide tim putem i na kraju kažem, evo dobili smo krunu svega toga, krunu te zajednice, sagradili smo velelepni hram u kome se sada Bogu molimo. Tako da će sala sada i već služi u drugoj svrsi zapravo za drugu vrstu okupljanja, a hram isključivo za bogosluženja. Prošlog decembra, znači 2019. godine, u decembru, pošto zajednica se naša širi, sve nas je više na Floridi, sve su veće potrebe. Onda kada pravimo neki veći skup, pogotovo kada pravimo festival, srpski festival ovde kod naše crkve, smo u oskudici sa parking mestima i uopšte sa prostorom da bismo mogli jedan festival da napravimo onako kako on treba da bude, da bismo mogli da pozovemo ne samo naše Srbe, nego i prijatelje, poznanike, kolege koji su drugih nacija, drugih boja, drugih vera, da
da i oni dođu, da vide ko smo mi, šta smo mi, da se predstavimo u najboljem svetlu i da, eto, vide kako mi umemo da organizujemo i da u svemu tome ponajpre uživaju i da požele da dođu opet i da se druže sa našim narodom i da upoznaju našu kulturu. S obzirom da nismo imali dovoljno prostora, koristili smo ovde preko puta Haićansku crkvu, zapravo njihov parking, molili ih da nam daju, oni su zaista uvek bili spremni da nam daju kad god njima nije potrebno i onda se ukazala potreba da se kupi kuća odmah pored našeg imanja, zapravo da se kupi imanje koje je nama potrebno, ali naravno i kuća je uz to došla. Mi smo to kupili u decembru i Bogu hvala na kredit naravno i to otplaćujemo i tu kuću iznajmljujemo stanarima, tako da pokušavamo da se pokrivamo sa kreditom i sa njihovom stanarinom, da to se koliko toliko izjednači, da ne bismo trošili više novca nego što imamo. Tako da se za sada, Bogu hvala, pokrivamo sa time, ali imamo ogromno imanje pored našeg imanja koje će biti funkcionalno za sve ove stvari koje sam prethodno rekao. To je to otprilike što smo u dvorištu i oko dvorištu radili. Naravno, kao zajednica sa mnogo ideja, sa mnogo želja i potreba, mi uvijek želimo još više i još više. I naravno, to je jedan zdrav život crkvene opštine, zdrav život jedne zajednice, da stalno gledamo da se nadograđujemo, zapravo kao i svaki čovek što želi sebi da izgrađuje, nadograđuje, tako i u ovom slučaju. Te smo sada trenutno u fazi prepravljanja crkve. Zapravo jedna naša divna sestra, članica Kola srpskih sestara, jedna divna parohijanka Ruža Ilić, se upokojila prošle godine, krajem godine, i narod je za pokoj njenoj duši prilagao crkvi određeni novac. Onda se došlo na ideju da eto taj novac iskoristimo i da preuredimo plafon i da to uredimo salu što je moguće lepše sa tim novcem koji imamo. Naravno, to se uključilo još nekoliko ljudi koji dodaju tamo gde zafali, dodaju od svog novca kako bi se taj plan ostvario i zaista ja se iskreno nadam, jer je sad trenutno u fazi izgradnje, još uvijek nemamo predstavu kako će baš to da izgleda, ali ubeđen sam prema ideji, prema onome što smo započeli, da će ta sala zaista mnogo lepše izgledati nego što je sada, a i sada divno izgleda, tako da ćemo, ako Bog da, tu salu vremenom početi da iznajmljujemo, kako sam i malo prekazao, da iznajmljujemo našim parohijanima kako bi koristili za razne vrste svojih proslava i tako dalje. To je kada je u pitanju sala. Naravno, Kolo sestara, želeći da učini nešto još za svoju pokojnu članicu Ružu, onda one su želele da prilože jedan gazebo, jedan letnjikovac pored sale, kako bi tu narod mogao da izađe iz sale, da posedi, da popriča, da uživa u svemu tome. Gledamo da uredimo, zaista da uredimo ovaj prostor, da bude, kad god čovjek poželi da se osjeća kao kod svoje kuće, da osjeti da je ovde svoj na svome i da uživa u svemu ovome, jer zapravo to se pravi za naš narod koji je ovde. Ja sam 4 godine ovde na parohiji, ali taj problem postoji mnogo duže nego od kad sam ja došao, a to je da nemamo ogradu oko našeg imanja. To je zaista veliki problem. U Americi mnoge kuće nisu ograđene, ali se zna kada je kuća u pitanju da niko ne ulazi u tuđi deo dvorišta bez obzira što nije ograđen. Međutim, kada je crkva u pitanju, kada su ovako public mesta, narodna mesta gde ljudi mogu da dolaze slobodno, onda je to potpuno drugačije. Ljudi shvataju da je to svima njima, pa bez obzira da li oni pripadaju ovoj parohiji, da li su članovi, da li su vernici, da li su pravoslavni uopšte, već se šeta kako ko hoće. I sada i samo to šetanje kada je miroljubivo i kada je časno i pošteno, onda je to u redu, niko ne pravi problema. Međutim, ovde ljudi prolaze vrlo drski na bilo kakvu opomenu, ovde se mnoge stvari događaju noću, policija je vrlo često ovde na našem parkingu kako bi kontrolisala i kako bi sprečavala razne stvari. Događalo se mnogo puta da budu obijena kola, da se razbijaju flaše tu po parkingu,
a da nikog nema, neko drugi sve to čini. Da se tu razmenjuje droga i novac, da se tu, nažalost, i druge nečasne radnje, ne želim u hramu ni da ih pominjem, ali mnoge stvari ružne se događaju, a to su ljudi koji nisu deo ove zajednice, nisu pravoslavni. To su neki potpuno drugi ljudi, ali im je ovo zgodno mesto gde mogu da rade neke ilegalne stvari. I zbog toga, kako rekao, policija vrlo često se zadržava ovde, prolazi i gleda sve to i gleda da spreči da do bilo čega ružnog dođe. Dolazilo je tu i do pucnjave i do tuče i do svega. Kažem, opet ne naši parohijani, nego potpuno neki drugi. I zbog toga smo rešili sada da zapravo još već prošle godine za Vaskrs smo pokrenuli tu akciju da sakupljamo novac za pravljenje ograde oko našeg dvorišta. I tada smo nešto novca sakupili, onda smo nastavili sa time kada smo počeli sa kućom, kada smo kupili kuću, onda smo prestali sa sakupljanjem novca za ovo jer smo se skoncentrisali na kuću i imanje. Međutim, sada smo rešili, pošto smo kuću i imanje rešili na jedan najbolji način i to je prebrinuto, sada nam je sledeći korak da gradimo ogradu. I evo, juče su geometri bili da premere i da obeleže naše imanje kako bi smo mogli da pustimo ogradu, zapravo liniju gde će biti ograda i tako dalje. I ako Bog da, našli smo nekoliko timova građevinara koji nam daju svoje ponude i naravno našli smo firmu koja radi sa aluminijumom, sa ogradama i kapijama i onda nam je namera da krenemo, ako Bog da, što pre sa tom ogradom kako bismo ogradili i obezbedili ovo mesto. Ne zaboravimo, ja živim ovde već 4 godine u crkvenom stanu iznad sale i zapravo ja dvorišta nemam. Jer kad god da izađem dole, osjećam se kao na ulici, jer tu se prolazi, tu svako ide svojim nekim putem, niti koga poznajem, niti šta, i onda ja zapravo i ne mogu da sedim dole u dvorištu, ne mogu da budem opušten. I uopšte bilo koji od naših parohijana, ako dođe ovde, on se ne osjeća komodno kada bilo ko tu prolazi i ponaša se slobodno kako već to hoće. Često parkiraju ovde bez pitanja, parkiraju svoja vozila i to ne 1, 2, 3, nego se zauzme celi parking, onda moramo da zovemo policiju, da intervenišu i da ih sklone odatle, jer to čine bez pitanja. Tako da kažem, radi bezbednosti naše dece, mi moramo da napravimo tu ogradu. Mi smo sakupili nekih 20 i nešto hiljada i evo Kolo Sestara je rešilo da sve 3 kapije glavne finansira, da donira, a to je nekih 15.000, ali želimo, pošto ograda je zamišljena, sada nemam sliku da vam pokažem, ali ograda je zamišljena sa 3 velike kapije, sa stubovima, sa malim zidićem, onda stubovima i onda će ići metalna ograda između tih stubića. Svako to polje, jedno između stuba i stuba, mi ćemo podeliti, odrediti koja je to cena i onda ćemo na taj način skupljati donacije, priloge od naših parohijana i ne samo od parohijana, nego svih ljudi koji mogu da vide ovaj prilog, ali i koji žele da pomogu, jer nemoj da se varamo, svi ćemo jednom završiti na Floridi. Tako da imajmo na umu da kad god gradimo nešto na Floridi, gradimo i za sebe. Jer ljudi koji žive na severu ipak na kraju žele, kad završe svoj radni vek, da se presele na Floridu i da uživaju, a pogotovo u Majami i u ovu okolinu gde je uvek lepo vreme, uvek vreme za uživanje, za opuštanje i zdravo za ljude koji prelazu neke godine kada su mnogo nebezbedni kada je zdravlje u pitanju. Tako da apelujem na sve one koji žele i koji mogu da se jave svojoj crkvi, da se jave našoj crkvi u Majamiju i da se konsultujemo da li žele da pomognu u gradnji ove ograde, jer zaista ograda će biti velika, bit će vrlo lepa i tu svakako trebaju dosta donacija kako bismo to završili. To će samo od vas zavisiti, mi ovde što god možemo mi radimo, ali svakako
svaka pomoć, svaka želja za pomoći nam je dobrodošla i mi ćemo je rado prihvatiti i vi ćete sebe ugraditi u ovu zajednicu, ugraditi u svako dobro delo koje se događa kod naše crkve. Želeo bih i također, kada već pričamo, želeo bih da pomenem da ova naša zajednica zaista je aktivna, izuzetno kvalitetna zajednica, da mi imamo ovdje stalno nekih aktivnosti, ali svakako bih ponajprije hteo da skrenem pažnju da imamo izuzetno dobru folklornu grupu, Balkan grupa, koja je zajedno sa Rumunskom crkvom. O čemu se radi? Pošto i mi nemamo dovoljno, naša parohija nema dovoljno dece za folklor, ali i Rumunska crkva iz Hollywooda, to su Rumuni, najviše je tih naših Rumuna koji su iz Srbije, iz Vojvodine, onda i jedni i drugi mi smo sastavili i napravili jednu folklornu grupu koja vrlo je funkcionalna i zaista zahvaljujući dvoje požrtvovanih koreografa, Saše i Đorđete Rajlić, koji su također, on Beograđanin, ona Rumunka iz Novog Sada, oni zajedno rade sa tom folklornom grupom, drži ih na okupu, treniraju i ulažu ogromnu ljubav, tako da ta folklorna grupa svuda nam osvetla obraz gde god da odu. Naravno, imamo ovde i nedeljnu školu. Nažalost, sada dok traje korona virus, dok traju ove zabrane, škola ne radi, ali imamo izuzetno posećenu školicu za jednu zajednicu. Imamo oko 60 dece u 3 grupe, u 3 razreda, imamo učiteljice koje zaista rade požrtvovano i vrlo lepo sa našom decom i deca uče ćirilicu, uče da pišu, uče da govore srpski, uče malo o svojoj geografiji, uče malo o svojoj istoriji, onoliko koliko mogu njihovi mozgići da prime, ali u svakom slučaju trudimo se koliko je gotovo moguće da im prenesemo malo više od tog srpskog. I naravno, kroz sve to uče se i veronauci i njihovi časovi se završavaju dolaskom u hram pri kraju službe. To je ono što funkcioniše ovde. Imamo zaista lepo posećene službe, ne sada dok je ova zabrana, ali inače u redovnom nekom vremenu imamo vrlo lepo posećene bogosluženja i sve to zaista lepo funkcioniše. Ljudi veruju, ljudi vole Boga, ljudi vole svoju veru, vole svoju svetu liturgiju, vole da se pričešćuju, da se ispovedaju, vole da žive hrišćanskim, crkvenim, pravoslavnim životom. To je zapravo i najbitnije u jednoj parohiji, u jednoj zajednici. Najbitnije je crkva, duhovni život, želja za Bogom i težnja da se živi što lepše i bliže onome čemu nas naša vera i Gospod Isus Hristos uče. Želeo bih još nešto da kažem što je zaista bitno, meni je jako bitno i cijelom crkvenom odboru na čelu sa Gordanom Simović, koja je predsjednica crkvenog odbora i koji su zaista agilni i žele što više da unaprede ovu parohiju. Želeo bih da skrenem pažnju na to, prosto zahvalnost da iskažem i to trudim se kad god je prilika da to uradim. Nisu me zapravo iznenadili, ja sam tako nešto i očekivao, ali mi je jako prijatno ono što su naši parohijani radili tokom ovih zabrana dolaska u crkvu i tako dalje. Naime, kao što svi znamo, crkva se izdržava, ima svoje redovne troškove i tako dalje, izdržava se od priloga, od kupovina sveća, tasa i tako dalje, naravno i od ručkova, jer mi imamo, kada je redovno vreme, imamo svake nedelje posle svete liturgije, imamo i agape, zapravo trpezu ljubavi u našoj sali, gde pređemo tamo, posle pomolimo se Bogu i onda ručamo, zajedno družimo se, razgovaramo domaćinski onako kako to zapravo i treba da bude. Međutim, sada dok je ova koronavirus i tako, nema posete crkve i naravno očekuje se, nažalost, da neće biti ni prihoda. Bogu hvala, naši ljudi, naravno mi smo apelovali odavde na narod jednim pismom da ko želi i ko može, jer svi su sada u krizi, ko može da pomogne, da pomogne. I oni su se zaista pokazali u vrlo lepom svetlu. Nisu to bili ne znam koliko veliki prilozi da je nama preticalo, ali evo svih ovih meseci mi nismo bili u
minusu. Znači, dolazilo je taman onoliko koliko nam i trebaju troškovi da se pokriju, tako da se ja zaista zahvaljujem i naravno to mora da traje sve dok ponovo se ne vratimo u neko redovno stanje i ja očekujem da će to naši parohijani i da rade. Kad ko oseti potrebu, kad se ko oseti svoje crkve, on naravno šalje ili ček na našu crkvenu adresu gde se to sve zavede ili preko našeg web sajta gde ima PayPal mogućnost da se uplaćuje i to mnogi čine, posebno mlađi ljudi koji koriste internet više i kojima je jednostavnije da prosto nekoliko klika i daruje svojoj crkvi, nego da sada sedi, piše ček, pakuje, nosi u poštu i tako dalje i tako dalje. To je opet poruka i svima onima koji žele da pomognu oko gradnje naše ograde. Možete preko PayPala, preko našeg web sajta, bit će link i ispod ovog snimka, siguran sam, može da ode na naš web sajt, to je srpskacrkvamiami.com ili stsimeonmiami.com, bilo koja adresa od tih, to je web sajt naše crkve. I tamo u donacije, u PayPal možete to da uradite i tačno da namenite tamo zašta je. To će biti naravno proknjiženo i otići će tamo gde je namenjeno. Ja unapred se zahvaljujem svima vama koji ćete donirati, koji ćete pomoći svoju crkvu, ali takođe se i tekako zahvaljujem onima koji su već donirali i koji i tekako misle na svoju crkvu i brinu o svojoj crkvi.